Da ste ljudi, ja sam srpski gamer, dobrodošli u novi klip i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ljudi, ovo je samo uvod u moj kanal. Kao što vidite, ovdje je modovano. Što je ono tamo? Ljudi, delfin. Roka. Ljudi, danas ćemo pričati o mom kanalu. Dakle, na njemu ću snimati igrice, poneke challenge i tako te stvari. What? Ko je pravio ovu rupu? Ej, ljudi, svinje. Gdje ste svinje? Ste dobro? Šta je ono? Što sam vidio? Ej, kako ružan ovaj svijet, strašno. Pričam. Ljudi, snimat ću Minecraft, svakakve igrice, samo bitno, vi mi recite koje igrice da igram, da nisu kao GTA 5 tako jake. Šta se čuje ovo? Di je? Ja ga sve vrijeme tražim. Svinja, jaka. Jesi se izgubio? What? Gledaj bizijeka. Onda... lisica! Idem ja da nju jurim. Rudnik. Neće da uđe nego kostur. Smijem da upadnem? Smiješ. Evo ga Panda Games. Ljudi, moram da kažem nešto u njegovom klipu. Veoma sam razočaran. Što? Kažeš, ovo je uvod u kanal, danas Pa što da pričaš da ću snimam kad nemam pojma šta ću snimam? Danas ćemo da pričamo šta ću sve da snimam na kanalu. Ne, rekao sam šta ću. I na kraj, Niklo što ne rekao. mi ne pričaš šta će snimati na kanalu. Ja sam rekao da ću snimam challenge i tako to. Challenge, rec koji... A Panda Games je ljudi, u stvari moj brat. Da, koji igrice? Brat. Koje igrice možeš da snimaš? Šta je ono? To ti je životinje, a ti... Ljudi, ako niste znali, ovaj kompjuter od Panda Gamesa, pošto ja imam neku Ti budi kršatinu koncentrisan na ono što govoriš. I sad govori Jelen. šta će da snimaš. Pa nemam pojma, vrati, ću snimam Minecraft, ako ovaj hoće skine, će snimam i GTA San Andreas i... Uj, kako mi žici rokne. Ću rokne me ovaj kompjuter, pa ima rokne za sva vremena. Što roka, vrati, zato što Panda Games nešto radi ovdje. Za njegov klip nešto ovdje. Tako to ljudi. Ko mene. Barem ko mene. Snimat ćemo i room tour ako hoćete. Što baguje, leba smo se ogadio. Opet ovo je samo uvod u kanal. Kao što sam rekao, ko Panda Games hoće skine GTA San Andreas, ja ću da snim GTA San Andreas. Ako se složimo, onda snimat ću GTA San Andreas, možda. Molim te, pogledaj moj klip. Koji tvoj klip? Na kanalu. Dobro, ću pogledam. Tako te stvari, tako. Tako. Ne znam što ovako pravimo, ovako nikad nisam pravio. Kao prvo ću neki kram da napravim. Ljudi, on nešto radi na mom laptopu, tako da... Ono, kšati. Ni Google Chrome mi više ne radi, nemam pojma od čega. Majicu. Malo sam proširio. Da, nije ni bitno. Nije ništa strašno. Vidjeli ste malo. I jeste, snimat ćemo i Roblox, i Eurotrack simulator, i... Da, ja to više nisam. Ne znaju po tebi. I... snimat ćemo... Dragon Ball Xenoverse. Onda... svakake stvari ima snimam. Dragon Ball Xenoverse ću sigurno, ali to je 100% da ću snimati.
Ako mi tad ne ruka komp. Sad. Ću ga snimam ako hoćete, ako sad ja nisam kriv. Da napravim ja, brate, ovu moju opremu. Ne, kao prvo ovako ću. Jedan ću pokupim. I to ću pokupim. I sad ovo ovdje rascijem. Ajde ljudi, krave. Sad će pobijemo kravu i tu završavam klip. Džipi džip. Što sam ja to čuo? Ja, mali, to mi reci. Što sam ja čuo, jedino zemlje sam čuo. Sad se baš se čuo. Idi baš tamo bre, idem da tražim meni jelenč. Mali jelen. Gdje je bre? Ne ga. Da li je to jelen? Jeste. Ti mislim da sam vidio dva tu. Hej, ubio sam ga. Bye. Se zaglavinio. Umor ljudi smanjim. Di? Šta je to? A, krava. Zdravo, krava. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala vam što ste pogledali. Ako vam se svidio, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem. Ćao!